Kolega Marko, dolaš na ulicama grada Beograda, uživa u vidiku, suncu. Dobro jutro, dobro jutro Katarina, dobro jutro Vanja. Evo imali smo ovdje interesantnu situaciju. Molim samo kadar jedan prvo na ovo ovdje. Dobro jutro, ajde li je parče jagnjetine. Da vidi masno lepo. Prošarano je. Znači, sad smo imali interesantnu situaciju, gradski pas nije hteo da jede jagnjetinu. Vanja, Katarina, o čemu je tu reč? Da li je to gradski... Gordane, pozdrav, dolazimo u Pikolo. Kako je moguće da jedan pas neće da krka jagnjetinu? Da li se nešto menja u tom smislu i u čemu je poenta promene da pas neće da jede ono za što je stvoren da jede? Ako neće on, onda Milovane, dobro jutro. Na jagnjetinu? Parčence? Pa kako rano? Za jagnjetinu nije rano. Zato ako neće, pa ima ko će da jede jagnjetinu, a ovo je za one koji prepoznaju, ja sam s ove strane malo, nisam mogao dok sam čekao uključenje, a s ove strane to je i dalje zaponjac. Dakle, zaponjac je jedno pre svega vaspitno sredstvo za decu, između ostalog. Dakle, ne daju im se gumene žvakalice neke i gluposti, nego se lepo dete odvede tu na pečenje ili ovdje u Zemunskoj ima ovdje dobra ova pečenjara i onda ono gurne mu se usta, znači ili ako zaplače ili nešto, samo mu tutneš ovo usta i ono prestane da plače. Zato što je to slano. Pre svega i tekstura samog zaponjca je takva da se lepo i lako žvaće, ali deci da se objasni da idu na kutnjake nazad. Znači, zaponjac ide na kutnjake i da se vežba vilica, da se dete razvije pravilno. Ako dete ne žvaće i ne razvije se pravilno, ono bude kilavo poslije. Znači, mora da žvaće, Vanja to zna, ne znam Katarina, ali znam da to Vanja zna. Nekad se Vanja gurne zaponjac u usta i ostavi se dete i ono trči okolo, valja se. I ne pratiš uopšte šta ono radi. Ti pričaš o vama i tako dalje sa društvom, a dete se sa onim zaponjcem igra. Ako se zakašlje, tutneš ga u leđa i gotovo. Evo, još jedan kadar ovdje na ovo moramo da... To ćete sad dobiti u studiju i režija. Eto, čisto da vam malo zamirišemo situaciju. Stižemo. Ljudi... Yes.